Čemu se radiš, šta se smeš, čoveče? Ti bolestan? Slušajte, drugare, vi možete da idete odmah s njim, vi? Da ga jebete, da ga bijete, šta, kako god. U kuću, aj pa ako se zlazi, pa nek te bio tamo. Nek ti uzmu pare, kako god. Ajde. Ukoliko želite da smršate, imate neki problem zdravstvene prirode, problem sa insulinskom rezistencijom ili možda želite da se ugojite, kontaktirajte ovu stranicu plan.ishrane.srbija na Instagramu, uputit će vas detaljno za veoma korektnu cenu. Ćao drugari, sa mnom je Alex. Ćao drugari. Brate, sad ćemo da prankujemo njegove roditelje, znači, ne znam još uvijek kako će to da izgleda, ali fora... Fora je, vrate, što oni ne znaju, razumeš, ja ću da upadnem kao utarivač dugova, znači on je k šatoru išao da se kocka. Da se kocka mi je to. Kao imaš dug, brate, 125.000 dinara. Ta to, fora neka. Ta fora znači, ja ću sad da mu dam ovu kameru, da je on negde uhvati da je tamo ubaci u neku ćošku, znaš, da je sakrije. I daću mu i GoPro, i da i GoPro sakrije, pa ćemo da vidimo kako će to da izgleda. Ajde, vidimo se za sekund. Ajmo, sad ću da... Aleksa Mekić, kod vas živi? Ovde. Jeste. Pa poslujemo zajedno, dužan mi je nekih 125.000 dinara, trebamo da razrešimo ta dugovanja i to. Koliko? 125.000 dinara. Zašto? Zašto? Pa uzimao je, vi pitajte njega, znači on je, da li je trošio to na kocku, ja imam dojave neke da je trošio, da je išao u Marshall i da je potrošio dosta velike svote, tako da tu je kamata još narasla, znači ovo mi dugo je već 3 meseca. Hoćete li se radi to? Aleksa. E, mislim da, jest, to je ovaj momak. Uđite, on je ovde, mi smo samo hranitelji, tako uđite da sva dugovanja... Možete da uđite u dobro objasniti. Dobro. Mi nemamo pojma o čemu pričate sad. Dobro. Kaže... Sedite, ne znamo čemu se radi, kakve... Ba ne, nema potrebe, 125.000 dinara treba da plati. Sad ko? Aleks. A vi ga znate? Da, pa pozemljivo je i dužan je već... A gde je pozemljivo? 3 meseca je dužan. Kod Zokija... Zoki, mi nemamo pojma o čemu pričate. Zoki Pajković. Ko je taj Zoki? Da ti vratimo januara. Pa o čemu pričaš, januar, Aleks? Januar je kasno, brate. Znači, januar... A ko to? Dogovoreno je bilo da se plati do sredine decembra i da se otpišu dugovanja. E sad, što si se ti, mogao si da ideš u banku da potražiš novac, ti si morao da ideš kod Zokija, brat. A ko je te Zokije? O čemu se rade? Možemo li da znamo? A ko je Zokije? Ja si te nam... Zokije, kao što banka da novac, tako Zokije... To je zelenaš falcijski, uvati. Čemu se smeš? Čekaj, stani. Sluši, pravo, on je maloletno dete, da. Kako može da zadovoljava? Kako je mogu da da maloletnom detetu? Slušajte, to vi sa njim rešavajte, ja a sam samo da kažem i to je to. Dajte mi vi sve podatke, molim se. Daj mi to lovku i papir. Ja nemam pojma čemu mi priče. Ali ima nešto crno belo da uzimu tog Zokita nešto. To ćete isto, kod Zokija ćete da dobijete. A ko je Zoran, Zoran Pajković. Pa ja sine, ne znam ni ko je taj Zoran Pajković. E pa. Gde živi taj Zoran Pajković? Aleksa će vam objasniti. Aleksa, čemu se radi, šta se smeš, čoveče? Ti bolestan? Druže, ja sam sa suhom, ali ne znam ko je Zoki, pa tako mi ovo, samo mi ostavim moj si spojenje. Moj sin je u policiju, recite. Slobodno, da ja... možete da upišete, da? Da. A inače, ili je mogao da od vas pozajmi, ili je mogao da pozajmi od banke? Od banke? A ne da ide kod Zora. Kako on mogu da uzmem banka? No služa, on nešto ostavio ili samo na reče, rekao dajte mi pare, ja ću da vam vratim, šta? Pa, to će on da vam piše. Šta si ostavio? Ništa, idu su Zoki da mi da pare. Ko je taj Zoki sine? Jedan čovjek, on kao da je nokamak. Aha. E, on, ja mislim da on nije loš dečko, znači, on se sigurno nije iz loše namere, znači, on teo da zaradi, ali ovi, brate, iz kladionice, iz ove, znaš, fore... Dečko, sedi, molim te, kod skarnice, nemoj da brinete. Nemamo pojma o čemu pričate, znači, šok. Daj mi samo čekaj. Sedite, da vi to znamo, da vidimo. Daj mi broj tog Zokija. Pišite, 06. Neko odgovara da vidimo o čemu se radi. 063 420
571. Kako je taj Zoran znao? Zoran da Pavković. S kim si ti to radeo? Kako sam? Pavković. Kako si došao tog Zorana? Ko je propao? Šta je? Preko vas? Da. Slušajte, drugare, vi možete da idete odmah s njim, da ga jebete, da ga bijete, šta, kako god, u kuću, aj pa ako se zlazi pa nek te bio tamo, nek ti uzmu pare, kako god, ajde. I zovi policiju, zobi, policiju, zobi, zobi, smeštaj, zobi sve. Znači, ja sam taj posao, rade maloletnom detetu, su nikom, ne, ništa se ne daje, sa čekom. Profi, vi ste profesor? Profesor. Šta mu predajete? Ja predajem engleski, ali ne predajem njemu. Kako ste smeli to da... Pa kako, preko, kako se to... Kako ste smeli? Pa ništa sto... Kako, pa kako... Ništa, ne, to mala cifra, izvinite. Pa ko će mu da mu da 120.000? A koliko je uzimao? Ljudi moji... E pa, u tri navrata je uzimao, to on zna. Pa ja mislim da, da treba da mi kažem. E, mislim da ovaj... Ovo je skrivena kamera. Ej, kamera! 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 Ne, samo, nešto. Ja, evo, za gospođu, pošto mislim da ste najviše, ovoj, ste u nervozi. Bravo, svaka čast. Profesor, ostao si bez lišu u kartu. Ne, ne, šta vam radim? On je youtuber kao Banka Prasi. Da, da li si smao ovo da nam radiš, da je mi to neki učin? Ali gde si? Ja ne mogu ja! A oni svi znaju! Čekaj! Kamero! Čekaj! Čije kamera to? Pa kod tebe ta kamera? Bila je dole! Tu je bila sakrivena! Lene majko! Ovoj sine, taj kanon mogu skupiti! Neće, ne brini! Sve, to je trebalo. Joj, majko. M50, dobro. Ti što mi je ko snajku. Ajde. Joj, majko. Ništa, oj, izvinjavamo se što smo vas malo oblašili. Izvinite, možda što slikamo? Naravno, može. Ajde na kapu, ajde na... Ajde, hvala. Uđi na kapu, ajde. Ajde, uđi. Bravo. Čekajte, znači, znači. Pa vi niste normalni. Zoki Pavković. Pa što ti snimaš? Ne, ne snisi. Joj, baš ti čekaj. A, može, može. Ja, probo, ova kamera. Aha, ta. E, snimaj dalje, a? Pa što to ovaj ovaj? Bez Mekića ništa ne bi ispalo. Znači, zapratite Aleksu, Mekic, dve donje crte. Tako da, ostavit ću njegov Instagram dole u deskripciji ovog videa. I vidimo se u narodnom klipu, a ispadnite vi faca, pa se vi javite za sledeću skrivenu kameru. Namesti, ne znam kako da se uključi. Tu se uključi, tu. Znam da, gde se uključuje to? Tu. To se isključuje. Da, uključuje. Dobro, snuš. Lene. Da ja ovo dostavim, bre. Ne, stani. Gde ovako da snimam ovako? Lene, možda ti gde stavio kruži? Ja ću ovako da snimam. Ćao. Šta si rekao? Rekao sam... A šta rekao? Rekao je dobro. Rekla je. Rekao je. Dobro, idi špioniraj tamo, pazim neko uđe. A daj mi ja, rekao je zašto snimaš kupačka. Ne snimam. Ma snimaš, vidiš. Kako da isključujem? Ajde, uključila se. A da, je to dobro. Да, я
Što radiš tu? Ajmo sad ću da...